malo kačavende na žurci. Kako bi mogla kačavenda da propusti žurku? Kada je dobila pitanja od voditeljke, objasnila je šta je nju najviše razočaralo po izlasku iz zadruge. Zapravo, kačavenda je, ukoliko umete da čitate između redova, objasnila da su je izdala sva muška čeljad u njenoj kući. I bivši muž i deca. Što bi Janjuš rekao? Djeca. Oba sina. Evo kako. Da li ima nešto o tom odnosu, da li ti možda sačekala neka tužba, da li ti možda čula neka njena, neke izjave ili što se tu dešava? Mnogo te... čula sam da je moj kuža bivša klasično nasrnkala i nasamarila, da objavi sliku na Instagramu, to je bila privatna žurka našeg kuma, ona je tu sa nekim došla, ja smatram da moj bivši suprug nema i ne treba da ima bilo kakav kakvu slugrdu između njih dvoje. Znači ja supruga nikad nisam koristila ni za što u životu, posebno ne za ženske odnose. I evo kačavende kako ona priča i kako je u stvari izlagala uvek u Zadruzi 7. Dakle, ova ista kačavenda očekuje sve gledaoce i u Zadruzi 8. I ovaj pristup i ovaj način objašnjavanja stvari. Dakle, u dve rečenice dala je dve kontradiktorne izjave. U prvoj rečenici je objasnila da je njen bivši muž izdao, između redova, jer se slikao sa Anom Ćurčić i to su stavili na Instagram. Umeđu vremenu je, nakon toga je rekla da nema potrebe da bude ikakve zle krvi između njega i Ane, jer ona, to je nastavak, nikad nije koristila svog muža. Dobro, ti nisi, Ana ga je iskoristila. Evo, upravo si sada rekla. Ono što je interesantno, to je da je ovim ponizila svog muža i nazvala ga idiotom koji nije svestan i nije znao ko je Ana Ćurčić, koliko je bila aktuelna zbog njegove žene, bivše žene, i kako će odjeknuti njegovo slikanje sa Anom Ćurčić. Ili kačavenda ipak zna da je on bio svega svestan i da je time poslao poruku. Dakle, izdajnik broj 1. A šta je sa izdajnicima broj 2? Sa decom. To sam više puta i dokazala. Objavila je sve slike u medije, to je bilo onako fuj. Druga stvar je bila, sina mog je toliko izgrlila i sljubila jer on je došao u sud. Imali smo ročište. A tu su mediji ispratili? Jeste, i moj sin se onako smorio, kaže da mu je montirala klasično da ih izslikaju. I najupratnija priča je da je zvala moju decu. Eto, dakle, kako je morao sin majici da objasni da je njega ova nasamarila, Ana Ćurčić opet nasamarila sve muškarce i svu mušku populaciju u ovoj porodici. Ana Ćurčić je preveslala i prevela žene preko vode tako što se sa jednim slikala i zagrlila onako preko ramena drugarski, a ovog drugog mlađanog je izljubila kao neka tetka kada izljubi. I onda je sin objasnio majici, pa kevo, nemoj da se ljutiš, pa ona me spopala, pa namestila me, pa paparaco bio tu, pa nas slikali. Ja nisam mogao majke mi da se odbranim, nisam mogao da kažem samo dobar dan, da pružim ruku i da ostane na tome, nego me spopala, žena naskočila na mene. Eto, kačavenda je objasnila kako su je svi muškarci u njenoj kući izdali. Ali je svaki ima priču za nju. Ili kačavenda ima priču za voditeljku, za javnost. Kao i uvek. Gledat ćete u sezoni 8 kakve priče smišlja. Ona uvek ima neko opravdanje.